čujem da i vi se zauzimate za neke, tako reći, ljudi koji imaju potrebe. Tako da mi može, da mi bismo već razgovarali, da stupim u kontakt, da vam obezbedim isto kolica, jer da se razumemo, ovo sam doterao onako zato što sam iskoristio priliku sa gimnazijom, autobusu. Inače, ja sam, pošto vi niste upoznati, već dva kamiona sam doterao pre nekoliko godina, pa onda u Valjevo smo ekipirali celu bolnicu, to je oko 6-7 kamiona, koji imate razne aparate i to, i krevet, i bolnički i tako dalje. Onda u Kosovo smo isto, to je bilo pre dve godine, jednu školu koja je za bolničarke, srednju školu za bolničarke. Tako, da, da, medicinsku srednju školu. Medicinsku srednju školu, da. E, oni su vrlo bili zadovoljni, tako reći, zato što nisu ništa imali u toj, pa smo mi to sve snabdili.